Novi GPS sistem koji smo uveli omogućit će nam da u svakom momentu znamo gde se nalazi vozilo javnog gradskog prevoza, kaže gradonačelnik Aleksandar Šapić. On je tokom sastanka sa privatnim autobuskim prevoznicima poručio da će čim neko skrene sa svoje rute, sistem to odmah signalizirati i da odmah sledi kazna. Ja ću zamoliti samo tri stvari. To jest, na ove tri stvari će tolerancija biti nulta. A to je, gde se nalazi vozilo? To je koliko je čisto vozilo spolje i unutra. I treća stvar, da li radi klima? Leti. Mi smo promenili i tek ćemo promeniti, donali smo jednu odluku da ne može više da bude ograničenje 200.000 dinara mesečno, tako po autobusu, a podignut ćemo cene kazni koje su sada u odnosu na ove stvari. Gradonačelnik je naglasio da će za vozila koja ne budu bila na svojim linijama biti propisivane drakonske kazne. Nema što da vas mi obavještavamo, otišao je vozač samo da kupi čokoladu i tako dalje. Nek kupuje čokoladu, vi ćete platiti to što vam kupuje čokoladu. E sad ja znam da je ovo nešto što ćete vi reći, pa ne, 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 mi to nismo ni do sad radili, sve je bilo u redu. Znam da niste, ali nemojte više. Znam ja da niste i da su sve klime radile i da su vozači uvek bili na rutama. Sve ja to znam, samo više nemojte. Kao što isto tako znam da niste ovih meseci i po dana autobuse sklanjali iz prevoza, pa smo imali veliki problema. Znam da niste, ali više nećete sigurno. Grad će zaposliti još 150 kontrolora koji će, kako je naglasio prvi čovek Beograda, dolaziti svako jutro na lokacije odakle vozila kreću kako bi ih kontrolisali pre nego što se uključe u saobraćaj. Či to kao u saobraćaju mi kontrolišemo, mi jedan vaš kolega koji kaže, ma znaš kako je čist bio, nego već u 9 ujutru su ga ispravili. Ok, vero. Mi ćemo da radimo kontrolu na polasku vozila iz polja i unutra. I klimu, nju možemo da kontrolišemo u toku celog dana. Kazne će da budu najveće moguće koje postoje, ali ja mislim da ovako ukalkulišete, nema šta da radi kazne. Mi treba budemo partneri i na najprijateljskiji način iz najbolje namere sam ovo želeo, ja lično da vam kažem. Mislim da od ovog posla vi možete lepo da živite i da ne moramo uopšte da krademo jedni drugi. Da podvaljujemo, da izvlačimo benzin, da se voze prazni, da se napucavaju rute, da ne izlaze na teren, da ne rade klime, pa ono kao je viš da radi, ono nema onaj alternator, u stvari ne radi, pa ne troši benzin. Nema potrebe s tim stvari. Verujem da Beograd može vrlo brzo da ima jedan od najboljih sistema javnog prevoza u ovom delu Evrope, naglasio je Šapić. Nećemo odustati od toga, ali očekujem da to postignemo zajedno sa vama, rekao je gradonačelnik, istakavši da je grad spreman da sasluša svaku sugestiju u odnosu na probleme koje privatni prevoznici imaju.